Ja sam peši Bojan. Odavde sam iz Belog Potoka, išao sam u Vučje, u osnovnu školu Bora Stanković. Tu sam završio, posle sam išao u Leskovac, u tehničku školu. Posle kad sam završio školu, počelo je, mislim, otežano kretanje na stepenice, hod na prsti i da bi vremenom bolest napredovala. A meni je mnogo bio problem kad mi je ćale umro, a dotle nisam imao problem. Evo, on se je borio, stvorili sve, evo, sve što imam sada, zahvaljujući dedi i ocu sam. On je vrlo mlad umro, u 44 godine mi umro otac. I od ote su sve počeli problemi. Evo, mnogo je teško kad nemaš podršku. Tu je bio za sve za mene, šta mi treba, ode u... Odvede me, doveze me, a sad to vrlo je teško. Nisam mogao da se zaposlim. Zdrave osobe ne mogu da nađu zaposlenje, kamoli pa ja. Radio sam u druženju 3,5 godine do sticanja prava na invalidsku penziju. Od 13.500. Došao u pravom momentu, žena je ostala bez posla, sve školu je 13.000. Nema za osnovne račune, samo da plati struju. Ja sam se mnogo baš obradovao, jer to je prema mojim mogućnostima. Nije neki težak posao da... Evo, ja mojima ne dajem, ja samo odem, počistim svaki dan. Ja ujutro kad ustanem, ja odmah sam kod koke, nema tu. Pa imam podršku, podržavam me. Porodica, deca. Imam ćerkicu i sina. I zato to mi daje snagu da se borim za njih, da im obezbedim makar neku bolji život dok se sami ne završe školu za posle i posle. Dok ne stanu na svoje noge posle. Pa koliko i ona i ja. Ona to teške stvari, naprimjer, sipa vodu ona. Ja uzem, počistim, pokupim jaje, to šta je lakše. Ona je prihvatila teže, na primjer, pa nije to šta je, sipe 2-3 puta dnevno vodu, to mi je problem. Zajedno se pomažemo. Ja odem u kant, ona pušti na crevo, ja napunim, preteram, ona... Ja trudim se koliko mogu da joj pomognem, da ne bi ona, na primjer, da... Nosi kantu 10-12 kg. Ali sada imam neke obaveze, onako, kad sam prešao u penziju, dani su mi prolazili, pa ne, dosadno. Ništa nisam imao nikakve obaveze. Prijatelji su retko dolazili kod mene. Jer na selo svako si ima svoje obaveze. Evo, moj dan sad počinje ujutro, čim ustanem. Ja nemam vreme da uđem u kupatelj, ja odmah sam vezan, idem kod koke. Tamo ne znam, nešto me privlači. Odem samo da ga vidim. Samo vidim, tako se vratim. I posle počinje čišćenje, sakupljanje jaja. Tržište ovde, trenutno je cena jaja dobra. I ovde prodajemo, kupci dolaze na kuću, naruče telefonom, ja uzmem, jel ga ja odnesem, jel i sinčić, žena, bilo ko. Upisujemo na 3-4 dana, ne možeš da podmirim. I zato sam odlučio da proširimo nam letoske. Odvajam sredstvo od prodatih jaja, da bi nam proširio. Jel, kad bi proširio za 100, jel 100 komada, ekstra bi bilo. Da sada trenutno imamo zaradu 18 do 20.000 od 100 koke. Kod mušterije, odeš kod onog, on naruči, ja odnesem. Popričamo, pa ipak sam dobio volju i da izađem i onako imam neku obavezu. Volju za životom. Ja, ovaj projekat došao u pravom momentu. I teo bi da se zahvalim Evropskoj uniji, vladi Švajcarski,
Evropskom progresu, gradu Leskovcu i mom udruženju Igoci što je napisala ovaj projekat. Pa ovo je jedna moja lična ideja. Kada sam 90. godina se bavila ja lično ovim poslom zajedno sa svojim suprugom koji je tada ostao bez posla i kada nismo imali druge prihode, onda smo odlučili da je to nešto najisplativije i od čega možemo da živimo i da preživimo one godine kada je bila visoka inflacija. Pokazalo se da je to jako dobro, da može toga da se živi i ja sam to eto, u razgovoru sa svojim članovima preporučila. Oni su prihvatili jer im je to bila jedna lepa priča da i oni mogu sami da se bave, da na neki način sami doprinose i da rade taj posao koji nije, ne zahteva veliko fizičko angažovanje. Zbog toga smo došli na ideju da pokrenemo ovaj projekat i prošle godine, negde krajem avgusta, u partnerstvu sa gradom Leskovcem, udruženje je pokrenulo projekat pod nazivom Unapređenje samozapošljavanja među osobama sa invaliditetom, čiji je cilj doprinos osoba sa invaliditetom lokalnom ekonomskom razvoju kroz pokretanje sobstvenog biznisa i pokretanje, uspostavljanje mini farme za proizvodnju konzumnih jaja za tržište.